Ko će koga, ko ne svoj svoga, Dragan Denčić, delegat, sudije, komšije iz Leskovca. U Čelarevu su sudili njihove komšije, svirale penal pred sam kraj utakmice i rešile meč. Ovde danas sve isto, ali ponovo na uštar Piroćanaca, dakle, sviranje penala u 90. minutu i na kraju 1-1, mada su vaši igrači zaslužili pobedu. Sve ste videli, znači ne želim da komentarišem uopšte suđenje koje je bilo danas. Ovo je slika iz Čelareva, mi smo u Čelarevu isto u 92. minutu primili go, takođe nema veze sa penalom, evo kao i ovde danas, videli ste publika, znači kako je odreagovala na sve to. Ali šta radimo, to je fudbal, idemo dalje. Dobro, to obično tako se kaže, to je fudbal, idemo dalje. Međutim, ovakve traume ova deca veoma rano počinju da doživljavaju. To da, ja sam pitao sudiju da li se taj fudbal zbog njih igra. Evo, deca plaču u slačionici tamo, ali... Tokom utakmice imali ste dosta prilika, Vlajković glavom, Neca Mančić u drugom polovremenu, nekoliko kontranapada, sve ukupno bili ste bolji tim, oni deluju dosta zrelo, taktički čvrsto, dobro selektirana ekipa, ali su danas zaslužili da izgube utakmicu. Sve to, ti prodori po levoj i desnoj strani našoj, te kombinacije, te završnice, te šanse, stvaranje, sve to upropasti na kraju jedan čovek koji nimalo, nikad, znači, ne bi mu ja dozvolio da svira ovakvu ligu najkvalitetniju u Srbiji.